Danas vam naša Sandra Zekić donosi preporuke za aktivni turizam, ali i iz Bosne i Hercegovine, što se moramo priznati naslanja na Srbiju ili bar na ovaj zapadni deo Srbije. Da li je tako, Sandra? Tako je, uglavnom smo navikli da vas vodimo kroz Srbiju, a ovoga puta ja sam otišla na godišnji odmor malo dalje od Srbije, ali ne mogla da ne podelim s vama stvarno svoje utiske prvog raftinga ovde u Bosni i Hercegovini u opštini Foča na rekama Tara, Drina i Piva. I za mene konkretno, za nekoliko trenutaka vidjet ćete, jeste reka Drina, ali to je ono gde se put raftinga od dugog 14 km zapravo i završava. Tokom jučerašnjeg dana ja sam bila na svom prvom raftingu i uključujemo se danas samo da vam kažemo da ukoliko niste isplanirali svoj godišnji odmor ili pak želite da pobegnete od ovih paklenih vrućina koje su, kako čujemo, trenutno širom Srbije, definitivno Bosna i Hercegovina i rafting centri su pravi beg za to. Ne košta mnogo, možete odići na produženi vikend, a provesti se zaista, ja mogu da potvrdim, kao da ste ovde već 10 dana, jer takvo iskustvo nosi jedna onako tura rekama koja sam pobrojala od 6 sati. Zaista nesvakidašnji doživljaj, puno ljudi, stotine ljudi. Naime, na ovom potezu ovde ima oko 50 rafting centara i svi ljudi kreću sa istog mesta. Tokom 6 sati očekuje vas zaista sjajan provod. Možete poneti svoje piće sa sobom u čamce, možete poneti muziku, možete voditi ljubimce, a i zaista neke porodice su vodile dosta malu decu. Posetioci pristižu svakoga dana. Evo i sada možete čuti da je stigla jedna grupa ovde u kampu gde se ja trenutno nalazim, a kampovi su vam zaista različiti od onih zaista, da kažem, fancy, sa bazenima i to zaista izgleda hotelski, do ovih ovako prirodnih za koji smo se mi opredelili u vidu nekog zaista aktivnog turizma i definitivno se nismo pokajali jer je klopa onako prava, dobra ovde, onako iz ovog kraja teška. Vidjet ćete verovatno kad se bude vratila sa nekoliko kila više. Ono što treba još da znate o raftingu jeste da uvijek slušate svoje skipere, da se sa njima sjajno provodite, da veslate kada kažu i jedan pravi aktivni odmor, neverovatno žurkaš od 6 sati na rekama, kao što sam rekla, Tara, Drina i Piva. Nemojte da propustite da ukoliko vam se ukaže prilika na nekom od stajališta, skačete sa stena pa čak i s jednog mosta, potpuno je bezbedno, imate full opremu na sebi, imate pojaseve za spašavanje, ne može vas odneti reku, uvek će vas neko sa nekog čamca pokupiti, tako da nadam se da ste za sada uživali u kadrovima, a danas idemo na kanjoning, pa ukoliko preteknemo, već sutra možete vidjeti i tu sliku. Toliko za sada iz Bosne i Hercegovine, iz rafting kampa jednog od mnogih.